Lidija Kruškonja i Nemanja Popović. Ovog jutra govorimo o važnoj temi, ne samo kada je reč o ovom 20. martu, Međunarodnom danu oralne higijene, već kada je u studiju reč važnom u svakom danu. Dobar dan. Hvala vam što izdvajate vreme za naše gledaoce. Mislim da znaju naši gledaoci da pre i posle jela treba da se peru zubi. Jeste. Mi sa radošću poklanjamo paste za zube onima koji se brzo jave na 3612-111, a možda je slučajno, ali ne verujem da je tako. Danas je Međunarodni dan sreće. Kada smo srećni, smejemo se, a to nešto govori o našem osmehu. Naravno. Lep osmeh je srećan osmeh. Srećan osmeh je lep osmeh. Ja se malo sad šalim, nadovezujem se. Danas je Svetski dan oralnog zdravlja. Htjela bih naše gledaoce da podsjetim na našu priču koja traje već 1,5 godina. Studio B, Stomatološki fakultet i Dom zdravlja Rakovica. Naše sugrađane, skrećemo im pažnju na dobru oralnu higijenu, na pravilnu ishranu, na posetu stomatologu. 3 važne stvari koje su vrlo, vrlo bitne za dobro oralno zdravlje. Još jednom bih htjela da napomenem da krećući od najmlađih, njih motivisati, našu dečicu u obdaništu edukovati, uvesti te zdrave navike od najranijeg detinjstva. To znači da nacija u nekom periodu može imati zdrave i lepe zube. Poražavajuća je činjenica, danas evo na Svetski dan moramo i to da pomenemo, da svaki 10. Beograđanin je bez zub. Svaki 12-godišnjak ima 3 karijezna zuba. To je jako, jako mnogo za jednu zemlju. A malo treba uraditi za naše zdravlje zuba. Znači, treba prati redovno zube, ujutru i uveče, obavezno. Slatkiši, kad kažemo deci, ne smete. Naravno da smeju kad dobro doručkuju, kad dobro ručaju, ali ne sme se grickati svaki čas. Pa i jabuka i majčino mleko koji su sinonim zdrave ishrane. Ne sme svaki čas. Pljuvačka ima jednu veliku ulogu u zaštitu zuba od karijesa. Znači, i menjati malo nešto u zdravstvenom sistemu. Doktor će pričati tu kliničku malo stomatologiju. Ja da kažem, smatram da tu zdravstvenu negu treba preuzeti sestra. Lekar treba se bavi kliničkom stomatologijom, znači onim bolestima usta, a sestra, oralni higijeničari, upravo treba da rade zdravstveno-vaspitni rad, da uđu u obdaništa, da uđu u škole, znači da pričaju, da razgovaraju, da motivišu tu decu, jer samo obrazovana deca koja kroz školu, kroz sistem shvate važnost oralnog zdravlja, koje doktor će isto reći kasnije, koji je povezan sa opštim zdravljem, znači mogu da idu napred i da imaju zdrav i lep osmeh na dan sreće i uopšte. Sad slušamo kako je kad sve ove lekcije ne naučimo kad im je vreme. Vi ste oralni hirurg i dolaze li najgori đaci ovih lekcija kod vas ranije nego oni drugi? Nažalost, da. Ovo je, dakle, Svetski dan oralnog zdravlja i Svetska stomatološka federacija koristi ovaj dan da promoviše vezu između patoloških stanja u ustima sa patološkim stanjima u drugim delovima tela. Poslednje istraživanja su pokazala da bakterije iz usta mogu biti pronađene i u srčanim problemima kao i u plućnim bolestima, a kao najgori primer navodi se Helicobacter pylori koji je povezan sa karcinomom pankreasa. Takođe, neka nelečena stanja tipa dijabetes, prouzrokovana zajedno sa oralnim patogenima, mogu dovesti do nekih gangrenoznih stanja u ustima. I zato mi hoćemo da podignemo nivo svesti, ne samo na lokalnom nivou, kao što je koleginica prezentovala neke statističke podatke, već i na svetskom nivou su ti podaci zabrinjavajući. Dakle, već osobe preko 65 do 75 godina starosti, 30% njih je potpuno bez zubova na svetskom nivou. Kod dece u predškolskom uzrastu već 60 do 90% se susreće sa karijesom, a kod odraslih je ta cifra već 100%. To se lako, da kažemo, sprečava. Naprimer, pranje zuba ujutru i uveče kao obavezno minimalno, 2 minuta dnevno, tako u trajanju. I naravno, posle svakog jela je više nego preporučljivo. Pored toga, postoje još neka sredstva koje mogu pomoći u oralnoj higijeni, dakle dentalni konac, sredstva za ispiranje, kao i aparati koji izbacuju vodu pod pritiskom. A kao najvažnije što bih ja volio da napomenem na ovaj dan, pošto je pregled besplatan, 1 do 2 puta godišnje minimum otići kod stomatologa radi pregleda. Da.
ponekad boli, ali i kad boli koristi. Kako da se nosimo sa tim bolom, a važnije od toga, mediji su tokom prethodnih dana izveštavali o plombama koje bi od sada trebalo da budu samo bele. Dok smo mi bili klinci, usta su nam bila puna ili polupuna sivih plombi. Kako je kada je o plombama reč danas stanje? Današnji materijali dosta su uspeli da zamene te sive plombe, što po svojim fizičkim, što po hemijskim sposobnostima. Stav je i dalje da je živa koja se nalazi u tim sivim plombama potencijalno opasna. Moje mišljenje je da to nije baš tako kako se prezentuje. I ja se slažem posle dugogodišnjeg iskustva da to nije malo priče. Tako, izvinjavam se, doktore, ali to je to, da. Tako da definitivno je to neki trend što kompanija koja se bave prodajom materijala, što estetske stomatologije. Znamo čega se mi kao pacijenti bojimo, čega se vi kao oralni hirurg najviše bojite, gde vama leži strah kada je o vašoj profesiji reč? Najviše je problem kad pacijenti koji su, recimo, kompromitovanog imunog stanja dolaze sa nekim infekcijama ozbiljnijeg tipa, onda se zaista mora povesti računa o terapiji. Neretko se dešava da ti pacijenti dolaze kad je već kasno za neku lakšu, da kažem, terapiju i mora se ući u neku hiruršku terapiju. Onda zatim dosta problema smo nalazili kod trudnica, pošto postoji veliki tabu da u trudnoći se ne sme ići kod stomatologa. To je apsolutno netačno. I trudnice moraju ići kod stomatologa, čak i ako nemaju nikakav problem, da bi sprečile da u kasnijoj poznoj fazi trudnoće dođe do nekih većih intervencija. Kažu da bebe troše kalcijum i da trudnoća vrlo često narušava stanje i izgled majčinih zuba. To je netačno. Trudnoći se dešava promjena na hormonskom nivou, ali to utiče na neke pojave tipa gingivitis, što može prouzrokovati propadanje zuba i naravno menjaju se navike osobe, tako da osoba više jede, češće jede, manje se kreće, ređe pere zube i to je, po mom mišljenju, najveći uzrok. I naravno ne odlazak od lekara jer se plaši za svoj plod. Doktorka, čuli smo kako izgleda sve ovo kada ti klinci napune dovoljan broj godina da krenu put hirurgije. A kako da to preveniramo? To je tema kojom se vi i Studio B bave već godinu i po. Jovana, ja opet ispravim, ja sam sestra i vrlo ponosna što sam na Studiju B. I radim na toj preventivi i radimo svi zajedno, evo, i doktori, i sestre. Znači, mi smo jedan tim bez koga ovo ne bi uspelo. Doktor, sestra, to je jedan tim, to je jedna karika koja zajedno čini mnogo za lepši osmeh i naših sugrađana i naših mališana. Još jednu poražavajuću činjenicu što je doktor sad iznao iz batuta imamo. Prošlogodišnji prvaci su se upisali 100%, samo njih 80% imalo zdrave zubiće, što je isto jedna od poražavajućih činjenica. Roditelji brzo žive, posao je takav. Ulazim u obdanište, znači moj svakodnevni posao između ostalog rad je s decom u školi i u obdaništu. Kad uđem ujutru pitam, da li ste jutro soprali zube? Ne, 10 rukica se digne i više nismo, čak se nisu ni umili. Žure, zauzeto kupatilo, tata bio, mama bila i tako dalje i tako dalje. Tako da i dalje je to kolektivno pranje zuba, kao što je u Norveškoj, Švedskoj, gde je malte ne iskorenjen karijes, ima veliki značaj i nadam se da će naša akcija Studija B i akcija Stomatološkog fakulteta i Doma zdravlja Rakovica uroditi plodom i da ćemo u nekom budućem periodu, doktore, pričati o nekom lepšem i boljem zdravlju. Još samo sekund da kažem. Bila sam na prolećnom festivalu zdravlja. Da znate samo, Jovana, koliko nas ljudi gleda i koliko je mene poznalo u ovoj priči. I gledanost jutarnjih programa nedeljom je stvarno izuzetna. Evo sada... Ja to znam, bila sam ja izveštavala, nikada toliko komplimenata kada je o ovim zdravstvenim temama reč nismo dobili. O tome smo vas u sredu i četvrtak izveštavali. Doktore, šta da vam poželimo? Da klinci na vreme nauče sve što bi trebalo da znaju i da imate manje posle u danima pred nama, ali ne i manje para. Danas je Međunarodni dan sreće, kažu da nas novac čini srećnjima koliko i neke druge kategorije koje život čine lepim. Da se lepo smete, operite zube odmah ako niste i gledamo kako izgledaju